da si mi vratio negde u neko vreme Dubrovnika iz Straduna i Đela Jusića, ali sa tvojim izvođenim, vrlo je izvođenje baš tako nekako Trubadursko. Upravo tako. Ja moram da se samo ugasim sad Miloša da prekinem. Branko je muzičar, kant, autor koji je pratio velikog Duška Trifunovića na njegovim promocijama, na njegovim predstavljanjima, tako da se možete zamisliti kakav je kompliment, tako ga sada imam pored sebe. Jelo, da mi krenemo dalje, onim putem kako si i ovdje u svojoj biografiji naravno, a mene sad nešto drugo interesuje. Jeste da smo sad na neki način zaokružili bas, kažem, svako ko bude čitao ovu zbirku, on će se na svoj način odrediti prema njoj. Ali mene interesuje, pogotovo znajući kako je na koji odjek ova zbirka naišla svuda gdje si bila gost. Obzirom da je to tvoja prva knjiga, kako ti se čini sad, mislim, obzirom da svi žar gledaju kao nešto, kao tvoju ličnu kartu, kao nešto što je sad očekuje se slično i dalje. Da li je sad ono što je tvoj recenzent rekao, žar nešto što treba tek da se rasplansa ili nešto što će ti reći u svojom osvrtu? Mene su već od mile počeli da zovu žarka. Što da vam kažem? Ovo je bila prva knjiga i moram da ispričam ovako jednu... Pošto moja čerka starija ima 8,5 godina, ide u drugi razred i tako sve mene na vreme uzme i čita, to naravno ništa ne razume, ali čita maminu knjigu i kaže: mama, pošto je ovo sad žar, druga treba se zove vatra. Tako da to je već nekako odredilo, ali neće se naravno zvati vatra. Ali jeste, ova knjiga zaista jeste nešto što je na neki način lična karta i nešto što sada nekako već svi koji su naviknuti na te moje stihove očekuju nešto slično. Ja uvijek imam strah da kad napišem nešto što nije ni ljubavno, kamo li erotsko, da to neće da prođe. Naravno, to je neki pokazao se neosnovan strah s obzirom na ove nagrade bar iz Palanke. Ali ja verujem ono da je čovek delom, manjim ili većim, zapravo to što radi. Ako tako može da se kaže ja ovo radim, a da je to za mene gruba reč, to je neki način na koji ja imam potrebu da se izrazim, a onda to verovatno dosta govori o meni. Tako da, ako sam pisala ovakve stihove, onda ne znam, verovatno kažu da ljudi najbolje izrade ono što vole, ono što znaju. Nisam mnogo birala teme, onda se nekako nametnula sama, pa eto to verovatno dovoljno volim. Imam neki utisak, kažem, kad sam čitao knjigu, ovo je da, jako je knjiga očito, znači autobiografska, da si nas ipak na neki način iz pesme u pesmu, kako je se kraj zbirke bližio, uvlačila u taj svoj neki život i da smo svi mi koji smo te pesme čitali, pronašli deo sebe njima i da u to u stvari jeste pisano u prvom licu, a na kraju se završilo u trećem. Hoćeš malo to da bih. Pa eto, to meni sama nisam razmišljala, ali ono što je tačno to je da su, s obzirom da su pesme poređane, bilo je oko toga dogovora kako ćemo da ih delimo, će biti celine, naslovi, podnaslovi, na kraju su pesme poređane kronološki, znači onako kako su nastajale po datumima i to se da nekada i vidi, s obzirom da je po mom mišljenju, a nisam jedina u tome, taj neki, ajde da kažemo, pesnički, umetnički izraz na kraju zbirke najjači, što je možda i dobar, nekako onako to kulminira negde, kulminacija u sledećoj knjizi. Ali, znači, to tako se dogodilo bez plana, ne nekog posebnog. I za to imam objašnjenja. To sad sa prvim i trećim licem ne znam. Nisam o tome razmišljala. Ali nekako ja kad sam se pripremao za
ovo veče, kažem, opet malo zapaljujući naše. E to da ne bi ljudi rekli da sam egoista, sam narcis, ja ne, ovako je govorio, ono bude treći. Evo, ja sam citirao tvoju gošću, jer ona je tako, prilike u jednom intervju, je bila gore zajedno sa tobom, na televiziji Kopernikus, niste. Ali je rekao da se pronašao negdje u tim pesmama, pa sam ja eto uz put rekao pa dobro, eto i ja sam tu negdje, znači nisam jedina. Ne, tačno, ja sam rekla da sam se u nekim pesmama pronašla, da bih u nekim voljela da se pronađem, ali da definitivno zaista nema ženske osobe koja se neće pronaći bar u jednoj od ovih svih pesama. Pa i to spada, i to spada u stvari komplimente, da, kada jedno je kritika, jedno su neka, eto ta, da kažem, stručna, književna mišljenja, ali čini mi se da najviše i impulsa da se to dalje radi, da se to piše, a i najveći kompliment stigne od čitalaca, od publike, kad kažu, eto, posebno žene, pošto ima ljudi koji ovo definišu i karakterišu kao žensku poeziju, ja sam se našla u pesmama i pogodila me pesma, što bi se reklo. Tako da ja to naravno shvatam kao kompliment i kao nešto što, eto, čemu nisam sama, definitivno. Evo, ja bi sad jednu tako tu... Baš žal, da. Ta pesma je, eto, nosi, cijela knjiga nosi ime po njoj, ali nije to nekako najvažnija pesma u knjizi. Prosto sam mislila da će tim naslovom biti obuhvaćeno sve ono što je pesnik htjela da kaže u knjizi. Žal. Izvukla sam šnalu, zabacila glavu i samo te ovlaš željom dotakla. Obasjana plamenom pakla namignula. Prosula se svila u noć, pukla belina sa ramena, rašila se haljina crvena, kao žar, kao na, kao plamen, kao kamen vulkanski, kao Malboro, kao Ferrari, kao bećari što se vina napiju crvenog, crvenim usnama žigošem ti grudi. Crvena zora da me s tobom budi, plaćam, jer volim crveno i volim sneno, divlje i življe, istinski, lažno, nežno i snažno, i nije važno što su baš oni dani. Volim crveno i okićeno, i založeno, i raspaljeno, svileno, vuneno, zrelo, i semeno, i barem dva.